Aj, brznac, skočka. Sad ću skočiti preko broda. Ajde. Evo šta? Evo, jesi ti izašao iz džungle, šta? Ovo da više, Leo, ovo da više, sad ćete baciti u vodu za kaznu. A ne, ja sam. Sad ćeš za kaznu, Viru. Ja, ajde. Za kaznu. Sve sniman. Oj, sad ću treba dohvatiti. A ja sam strijaš. Piškim na ribi, ja. Mora sam ga baciti. Hat den gedüngt, ja, die Baue. Aj, sad ću se još više popišiti. Sad ću se još više popišiti. Šta radiš ti tu? Leo, skinču, na šta Leo? Skinču ti. Weißer Bleiche schnell. Viru. Mhm.